Deda Mraz je već drugu godinu zaredom doneo novogodišnje paketiće deci sa ahondroplazijom koja su se iz cele Srbije okupila u Novim Banovcima u organizaciji Udruženja Deca sa ahondroplazijom Srbije. Za njih koji boluju od ove retke bolesti, prošla godina je bila uspešna jer je zahvaljujući zalaganju udruženja i razumevanju nadležnih, troje dece već počelo da prima inovativnu terapiju koja vidno daje pozitivne rezultate i oni su se, verujući u ispunjenje novogodišnjih želja, zajedno radovali poklonima i Deda Mrazu. Šta si poželjela za novu godinu od poklona? Sve igračke i slatkiše. Volim zato što su pravici, zato što to sa svojom porodicom i provodim vrijeme i lepo mi je kad kitimo jelku i kad očekujemo novu godinu. I za Božić volim da se sa svojom porodicom pričam. A reci mi, kakve su tvoje novogodišnje želje? Pa da svi dobiju terapiju i da budemo zdravi. Ognjen iz Šapca i Aleksa iz Svrljiga prvi su pacijenti u Srbiji koji su dugo očekivanu terapiju počeli da primaju u martu 2023. a njihove majke Biljana i Danijela su presrećne. Moje dete je Aleksa, on trenutno ima 8 godina. Terapiju smo dobili prošle godine u martu. Tada smo počeli sa primanjem i evo imali smo kontrolu sa nekih 7 meseci primene terapije gde se pokazalo da je on dobio u visini 3,2 cm, 2 cm u rasponu ruku i 2 cm u dužini noge. Što su iskreno rečeno fantastični rezultati, iskreno neočekivani za nas. Mi smo očekivali nešto, ali ne baš tako brzo da se pokaže i presretni smo svakako. Ognjen je krenuo sa 12 godina, on je najstariji od sve djece sa ahondroplazijom. Mi smo možda ni najmanje očekivali, pošto je on već neki period taj koji je trebalo što ranije da krenu sa terapijom. Međutim, on je već, da kažem, i u pubertetu. On je dobio negde oko 5 cm. Dobio je u rasponu ruku 4, tako da smo mi prezadovoljni. On je srazmeran, što nam je onako najbitnije. I što smo još primijetili, da je porasla mu noga, da je za 2 broja veća patika. Znači, dosta napretka. Pored toga, nema više probleme sa sluhom. To je sve rješeno, nemamo više kontrole. Tako da ja želim svoj deci koja imaju ahondroplaziju da dobiju terapiju i da vide napredak, da se sad ne rasplačem, ali kao što mi imamo tu čast i to zadovoljstvo da gledamo kako Ognjen iz mjeseca u mjesec raste i dobija, da li su to prsti, noga, rukice, ne znam, bukvalno smo presrećni i samo apelujem na sve da što pre odobri drugoj deci. Znači, vredela je borba, vredelo je zalaganje i 23. godina ostaće u vašim životima upisana kao veoma uspešna. Da, uspešna, mogla je biti bolja, ali da ne tražimo previše. Sedmoro za jednu godinu za terapiju koja se tek bila pojavila, uvesti je tako brzo u našu zemlju, je stvarno veliki uspeh. Zadovoljni jesmo, ali ima još jedno ono malo ali koje je ostalo, imamo još dečice koje treba da dobiju terapiju, to se nadamo da bude u 2024. Eto, tako da opet imamo istu novogodišnju želju. Ali se možda život porodice malo promenio? Kod nas jako bitno i mnogo je lakši i Ognjen je odrastao, Ognjen je psihički u pubertetu već, ali se odrazio u smislu, pošto imamo ćerku 23 godine koja je student i koja prosto vidi koliko njen brat napreduje i ona je jako srećna zbog toga, a i on sam, jednostavno je svestan sebe, svestan je svojih sada mogućnosti da može da stavi ruke u džep, da može da dohvati neke stvari koje nije mogao. Nama je prošla godina bila najljepša. Od kako se rodio, pa sada ovo kako je dobio terapiju. Još 4 dece trenutno čeka na terapiju koja je jako skupa, a u Srbiji je njih 15-ak indikovano za inovativni način lečenja. U odnosu na prošlu godinu mi danas imamo veliki pomak, imamo 3 mališana koji već uveliko prima terapiju, zajedno sa njima pratimo njihove rezultate, a uskoro očekujemo još 4 mališana koji će ući u terapiju, koji su dobili priliku i šansu da dobiju svoju terapiju.
Verujem da to za roditelje mnogo znači. Of, kako ne. Borba je velika i teška i vrlo smo zahvalni ljudima koji su prepoznali priliku, odnosno borba je velika i teški su momenti kada se borite za nešto što sami ne možete da priuštite svom detetu, ali nam je jako drago što danas možemo da kažemo hvala ljudima koji su prepoznali naš glas i koji su pružili mogućnost da naši mališani primaju terapiju. Uskoro očekujemo da još četvoro mališana uđe zvanično u terapiju i da počne sa primanjem svoje terapije. U prvom krugu šansu struka je dala šansu mališanima koji su nešto stariji, kako bi eto i oni negde dobili šansu i nadu da krenu da rastu. Jeste to negde na, već da kažemo, na samom kraju, ali terapija je u ovom nekom momentu došla, tako da ne samo mi kao roditelji, nego ne bilo ko nije imao priliku da kaže kada će to biti i kada će se sama terapija očekivati. Došla je u pravom momentu i sada svim snagama, uz punu podršku naših čelnih ljudi, idemo ka tome da što veći broj mališana svoju terapiju dobije. Ne, Lenka nije. Lenka još uvek ne dobija terapiju, ali se svakako nadamo lepim vestima. Majka, odakle su tu ljudi samo za mene da mi kažu da bukvalno ste okupili celu Srbiju koliko mališana? Hvala vam što ste došli na našu malu, ali vrlo radosnu manifestaciju. Drugu godinu za redom organizujemo dodelu paketića za naše najslađe mališane. Trudimo se svim našim silama i atomima snage da im ulepšamo njihovo odrastanje na koji god to način bio. Danas smo se ovde okupili sa svih strana Srbije. Možemo da kažemo da su tu porodice iz Šida, Šapca, Kikinde, Leskovca, Niša, Zemuna, Beograda. Ja se izvinjavam ako sam nekoga i zaboravila, ali imamo porodice iz Kruševca, imamo porodicu u dijaspori koji, nažalost, nisu mogli doći, ali svakako će ispratiti sa nama ovaj trenutak. Tako da, sa svih strana Srbije smo došli da danas, eto, usrećimo naše mališane. Koliko je dece sa ahondroplazijom u Srbiji trenutno, što vi imate podatke, a koliko ih je danas tu? Broj dece u Srbiji koji ima ahondroplaziju ne znamo precizno, jer ne postoji baza podataka koja bi to nama mogla nekako biti, nama, laicima, mogla biti dostupna, ali ono što znamo da broj mališana koji je indikovan za samo ovu terapiju jeste negde oko 15-ak i ono što sa radošću možemo reći da će se taj broj smanjiti sa ulaskom nove dece u terapiju koju uskoro očekujemo. Zahvalni su što su kampanju i zalaganje udruženja podržale mnoge nadležne institucije, između ostalih Ministarstvo zdravlja, Republički fond za zdravstveno osiguranje, predsednik i prva dama Srbije, ali i mnogi pojedinci iz raznih struka. Meni je izuzetno drago što se danas nalazim ovde sa decom koja su obolela od ove retke bolesti. To su mališani za čije se zdravlje i bolji položaj u društvu zalaže čitava država i čitava zajednica. Njima je uključena inovativna terapija prošle godine i prvi pacijenti su krenuli i čujem sad i vidim da su rezultati zaista fantastični. 15. mališana, imali nade da svi budu na terapiji? Za sada znamo troje plus četvoro čeka. Naravno, pošto je terapija tek skoro i krenula sa upotrebom, praksa je ne samo kod nas, nego i svim državama da se kreće sa par pacijenata. Ja se zaista nadam i imamo i unazad sliku koliko je država uložila u retke bolesti, tako da će zaista svi mališani u nekom momentu biti pokriveni ovom terapijom. Sigurno ispred nacionalne organizacije pratite šta se dešava izvan države, gde smo mi po pitanju retkih bolesti, konkretno ahondroplazijom, eto u komšiluku države takođe se bore sa sličnim problemima. Po pitanju retke bolesti su na vrhu agende našeg zdravstvenog sistema u našoj državi. Mi imamo izuzetnu podršku i prve dame Srbije, Tamare Vučić, i predsednika Aleksandra Vučića
i direktorke Republičkog fonda Sanje Radojić-Škodrić i ministarke Darije Kisić. Zaista je to jedan tim koji zajedničkom saradnjom pomaže svim pacijentima, ali i njihovim porodicama, jer retka bolest ne zahvata samo pojedinca, već zahvata čitavu porodicu. Tako da je napravljen jedan istorijski pomak, a to je otvaranje posebne organizacione jedinice koja se bavi samo retkim bolestima. I to je jedan zajednički tim Republičkog fonda i Ministarstva za brigu o porodicama. Što se tiče terapije i akondroplazije i drugih retkih bolesti, mislim da je Srbija i u vrhu agende što se tiče Evropi i drugih evropskih zemalja, jer mi smo dobili terapiju za decu leptire, znači prvi smo u Evropi po pitanju toga. Takođe za akondroplaziju mnoge države i zemlje u regionu takođe nisu uključili ovu terapiju. Po pitanju, evo, pomenući cistične fibroze, mi smo posle Slovenije prva država u Evropi koja je svojim pacijentima omogućila i lek trikafto. Mi imamo 4 skrininga na retke bolesti, za spinalnu mišićnu atrofiju imamo dostupne sve 3 terapije, pa čak i ovaj najskuplji lek za koje ja verujem da su svi čuli, sada je o trošku Republičkog fonda. Majke koje su u udruženju Deca sa akondroplazijom Srbije zapravo su bile gošće u podcastu o retkim bolestima. Podcast se zove Rare & Share. Suprug i ja ga vodimo upravo zahvaljujući našem iskustvu lečenja retkog oblika pedijatrijskog raka, i to je bio i naš motiv da recimo 2022. osnujemo podcast koji će biti glasan vokal zajednici obolelih od retkih bolesti, a onda negde spojili smo taj posao i zadovoljstvo i zaista razvili jedan odnos prijateljstva, jer razumemo šta znači ta svakodnevna borba sa dijagnozom retke bolesti i negde pristupačnost terapije koja može unaprediti kvalitet života pacijenata sa akondroplazijom. Jel možemo da vas nazovemo herojem iz Belegiša? Pa možete, ajde tako da kažemo. Želim da kažem da smo mi prošle godine trčali zajedno za udruženje Deca sa akondroplazijom na Beogradskom polumaratonu, tako da se okupilo nas 20-30, ali ove godine ćemo biti još brojniji. Želim da pozovem sve koji žele isto takođe da trče Beogradski polumaraton, maraton, da dođu da prošetaju, ne moraju uopšte da trče, da to i urade, mogu mi se slobodno javiti, da na taj način širimo svest o ovoj retkoj bolesti. Ja kao budući zdravstveni radnik, uskoro magistar farmacije i već nutricionista, želim zaista da podignemo svest o ovoj retkoj bolesti i da širimo znanje i generalno da se više priča o ovakvim stvarima. Cilj kampanje Hoću da rastem, koju je pokrenulo udruženje Deca sa akondroplazijom Srbije, je da sva deca dobiju šansu da porastu, a to je želja svih i za ove novogodišnje praznike. Ovo još nema nekih težih kao retkih sistema ni problema što, na primjer, druga deca imaju. Ona je za sada nam je dobro ovako. I nadamo se boljim. Nadate se da ćete i vi dobiti terapiju? Da, nadamo se da ćemo dobiti terapiju, da. I sva ostala deca, ima ih dosta još. Mi sada, na primjer, treba da za nekih pola godine predamo za terapiju da dobije, posle druge godine, prilike. Tako da, to nam je sada prioritet. Da li je mnogo dokumentacije, da li je tu mnogo stresa za porodicu? Mnogo, mnogo, mnogo. Više, ne znam koliko ni fascikla imamo, ni koliko doktora obilazimo. I baš što treba da se prikupi je previše. Reče Jelena, majka hrabrost. Možemo i tako da vas nazovemo. Kakav je vaš život? Pun izazova i pun i lepih i teških trenutaka i uspona i padova, ali treba čovjek biti svestan i na vreme prihvatiti sebe, što je najbitnije, i da smo svi različiti, ali moramo samo, jedina podela je samo da li smo dobri ili loši, a da li smo niski ili visoki, to nije merilo. Koliko je vama godina i kakva je vaša borba bila do ovog osmeha koji sad nosite? Ja sad imam 30 godina, kao dete sam imala ili zarove aparate, na banjici sam produžavala kosti nasilno i time sam dobila 32 cm u visini, tako da bi ja sada bila dosta niža, ne bi bila samostalna, ne bi mogla ni sama u javnom prevozu, ne bi mogla sama, apsolutno bi mi trebao pratilac, tako da evo sad se nadamo da će ova naša deca pomoću terapije imati kvalitetnije i bolje djetinjstvo.
i svakako možete i da ocenite pre 30 godina i sada znatno se promenila situacija. Pa jeste, to je i zastarela metoda, sada je medicina jako napredovala, tako da uliva dosta poverenja i dosta rezultata. Ja imam devojčicu, ona ima 6 godina i ima isto ahondroplaziju. Tako da oni su sad tu, druže se i svi su jako povezani. Tako da im je super. Nikolija prima terapiju ili još ne? Još ne, još uvijek čeka. Nadate se da će Nikolija dobiti terapiju? Da, i Nikolija i sva deca. Tako da se iskreno nadamo. Tu ste u udruženju, koliko ono znači, koliko ste i vi podrška udruženju, udruženje vama i svim porodicama? Mi smo u udruženju, ja volim to da kažem, kao jedna porodica. Tako da ne moramo mi mnogo ni da pričamo, dovoljno su pogledi i znamo svi. Nekako kao evo već 2 godine kako se znamo, a kao da se znamo 20-ak, kao da se znamo ceo život. Tako da smo svi tu jedni za drugim, svi smo jako bliski. Roditelji i prijatelji udruženja okupljeni na jednom mestu za praznike mogli su da razmene iskustva, da se požale jedni drugima i da pruže ruku, da ohrabre i da se raduju zajedno prvim dobrim rezultatima, jer njihova borba je velika, a oni i njihova deca još veći heroji.